I pozdrav svima, Toska TV ovdje. Danas se nalazimo u skromnoj kući, u toplom domu. I sedim ovako i razmišljam šta možu mi da pojedemo sad za večeru, da je zdravo, da je nešto lagano, da je ono... I padnu mi na pamet zdrav obrok makaroni, na primjer. Šalim se, nisu zdrave, ali jesu makarone. I danas u ovom videu ja vas učim kako da spremite makarone sa 4 vrste sira, ali ne one piroćanske, znači, bez 4 vrste sira, samo sa onu kesicu, nego klasične makarone, 4 vrste sira. Obavezno 4 vrste sira. I sad, morat ću da prebacim kameru, da snimim, ostanite uz video, bit će jako dobar video, makarone 4 vrste sira, prebacit ću kameru i da vam kažem šta mi je sve potrebno. Udarite to dugme subscribe, to nam dosta znači, prvo vam treba žena, ili ti švalerka, ili ljubavnica, ili nešto, najbolja drugarica, šta imate od toga, iz priloga može sve. Onda vam treba jogurt, ovdje ona kao nešto pravi neku pavlaku za kuvanje, pošto to trenutno nemamo. Kaži nešto sad, ajde, budi zanimljivo, ajde. Pravimo pavlaku za kuvanje zato što nemamo pavlaku za kuvanje. Pa, a što šapućiš? Pa treba da se derem, pa moj... Treba da se dereš, treba. Čuje se dobro, ja mislim evo, da se to je taj raz, znači ubacite malo sirotinski ovaj jogurt iz Lidl. I pavlaku. I malo pavlaku i da onda kao ne... Da, nešto kao. I sad imate ovu kesicu. I sad, ovdje imate 15 minuta kurac, palac, makaroni, 4 vrste sira. Ja ću ovo, ne treba da čitate, znači. Ovo piroćanci pravi, ovi što ne znaju ništa u životu, što svi štede, oni ovo prave bez sira, znači samo ubace kesicu, to nema ništa to. Pre toga, treba da stavite makarone da se kuvaju, znači napunite jednu šerpu s vodu i stavite makarone da se kuvaju i obavezno vam treba, ovo što sam rekao, žena, najbolja drugarica, ljubavnica, švajerka, nešto da vam meša, znači. Obavezno, obavezno, da se ne zalepe, mešaju se, jel tako? Da, neki savjet, možda se doda 2-3 kapljice ulja da se to ne bi zalepilo ako nemate neku dobru šerpu. What? Kao mi! What? Da, ako niste znali, sipate malo ulje i to je to. Još šta vam treba? Ovo smo kupili danas, cediljka. 130 dinara, bate. Ovako, treba vam znači 4 vrste sira. Ne ide samo ova kesica kao što to rade ovi što su piroćanci, što su škrtice. Znači ide i ovako, 4 vrste sira izrendate. Ovdje imamo čeder, imamo edamer, imamo gaudu i četvrti je parmezan, formaggio. Ne znamo kako ide ovaj parmezan, to nećemo i da stavljamo, to ćemo kasnije, znači kad sve spremimo preko malo. Ali 4 vrste sira obavezno. Šta imaš ti sada, kažeš, koliko će te makarone da se kuvaju, kaži mi. Če da vidimo, na koju jedinicu treba, na četvorku, evo. Ne, to je na šesticu, ali za sos je na... A, za sos je znači za četvorku, a ovo je na... Najjače. Na najjače. I ovako izgleda i ove neke makarone, spremamo neke sirotinske iz Lidl. Šta im fali? Sirotinske, nisu one plave. Ups! Upade mi ovo. Kako si ga stavio? A, evo ovako neko. Gdje ovo da stavimo? Stavi to dole. Kako tebe stoji ovo, evo? Da ga stavimo ovako da se kuva i ono. Neće, ima ukus na plastiku. Ne bre, vidio sam life hack ovako. Life hack. Ovako, life hack. Sad, sipate, pa pričaj, evo te, šta? Sipamo 300 ml vode. 300 ml? Da, od prilike izmeriš. Koliko je ta čaša? Pa ne znam tačno. Ona je 200, ali to ti je previše. Prilike. Previše, previše. Nije previše. 300, ej, gledaj koliko vodu si pala. Pa šta će, jedemo vodrnjave makarone? Ne vredi, stavljamo pavlaku i jogurt. Ne vredi, moram švajerku da nađem. Ova najbolja drugarica ne sprema dobro. I sad sipamo ovo. Makarone. Sipamo začin. 4 vrste sira. Makarone. Začin C. Otvaramo. Otvarate i sipate. I. U vodu. Da, da. I ovi što ne znaju da spremaju, to spremaju samo tako. Sipaju u vodu, razmute i to je to.
To treba posle da se kuva, bre, šta je stavljeno. Kuva se. Da. Ništa, aj ti spremi makaron, idem ja da gledam televizor. Od 55 inča. Šalim se, moram da snimam. Ovako mešamo, da se to razmoti. Mešate. Je li u smeru kazaljke ili suprotno od smera kazaljke? U smeru, a može i suprotno, kako hoćete. Dobro, u smeru ili suprotno. Ovde aspirator, nemoj da puštate ako vam smeta, znači, za klip. Ovo već lepo miriši. Šta smo rekli, ali ima tu sira, ali nema to? Inače, ja sam stavila mlaku vodu da bi se to razmutilo. Da, mlaka voda, obavezno. Daj da ubacimo jednu ribicu, možeš? Nemoj! Da ubacim jednu? Ne. Ajde, vidimo šta će desiti. Ajde. Nemoj, posle mora da je jurim ovde da je pecam. Jednu samo. Moram posle da pecam ribicu. Ne, gledaj ga. Ne mogu da ju pecam. E, to će da mu daje. Aj sad. Aj, beži, beži, kakva ribica. Malo ću, aj ja da im pomognem da promešam makarone. Čekaj da sipam ovde. Ček da snimimo. Čekaj malo da promešam. Če nam se zalepe makarone, bravo. Ovo će u stvari da bude klip kako ne skuvati makarone 400 sira. Kako nemojte nikada skuvati ovo. Snimi ovde, ček. Mešam ovo. Čekaj da snimim. Znači, sad u ovu vodu prebacujemo onu pavlaku za kuvanje za sirotinju. Jogurt malo, gle, čemu ovo? To nije ništa. Čemu ovo, kažem? Ja brišem. Čemu? E, tako, i ovo promešam. Promešam. Sad ćemo ovdje ubacimo da se kuva malo. Sipamo ovdje. Dobro. I sad to kuvamo. I sad to kao nešto treba. Ček, da vidim, nemoj da mešaš, da vidim na što ovo liči. Kao na povraćku neče. Ono, ovog ti je kao ono od papriku, onu zelenu ako jedeš. I tako. Bukvalno. Ne, gupire se. I koliko ovo treba se kuva? Dok ne zgusne malo. Meši makarone, ajde, meši to. Aha. Evo ga. Ma ja imam jedan predlog, mi bolje da stavimo. Ako ne ispadnu ove makarone kako treba, da pojedemo mi drakčeta. Drakče šarplinac, da ga stavimo na ražaj. Nego nije još dostigao 120 kilo. Ima svega 90. Svega 95 ima. I sad? Mešamo ovo. A ovo? Pa šta je ovo? Nisi pogrešnu ringlu uključila, ništa se ne dešava. Nisam, bre. Pojačaj malo to. To treba na tihoj vatri. Dobro. Da se zgusne, šta? Pa da, malo. Dobro, sad pravimo malu pauzu, dok malo mešamo i posle čujemo kad ubacujemo sir koji ovi što ne znaju da ide sir u ovu kesicu. Znači, ubacujemo taj sira u ovu kesicu. Kažem da nas ne prozivaju, ovo je na naš način. Znači, možda se ne spremaju ovako, ali ovo je naš način. Mi tako volimo. Moja ova najbolja drugarica kaže da se ovako ne spremaju, ali ja ću da vam kažem, Toska TV, da se ovako spremaju makarone 4 vrste sira. To je naš. Eventualno bi bolje bilo da se spremi sa onaj... Sa pavlakom za kuvanje. Ma ja, pavlaka ti ne treba. Pa treba, ali nema. Moment, 300 kinti. Ovo spremate s onim čime imate. Da. Čime imate, da. Čime imate. Ali mislim da će parmezan na kraju da mu da ono... Ono završno, sve u full. Držimo liniju. Imamo još nešto. Nemamo ništa sirotinje. Da me prozivaju tvoji gledalci kako ne čistim dovoljno. Dobro, aj, kažete, realno. O, pa mi malo sir. Gledaj ga. Da malo pokažem frižider. Iskreno nije sređeno, iskreno. Iskreno, šta mu fali? Pa nije sređeno. Nemam vremena. Drakče je mnogo lepo. Ja sam žena koja radi 3 smene. Žena koja radi, a švajerka ne radi 3 smene. Pa nek švajerka dođe da sredi. Švajerka dolazi u treću samo, ne sređuje. Nek dođe da sredi malo, ja ću da budem zahvalna. Ništa, sad malo ovo da se zgusne, mešamo pa se čujemo kasnije, ostanite uz video. I ako vam se sviđa ovo, malo ubrzavajte, nemojte puno da ubrzavate. Udarite to dugme subscribe i sačekajte malo da se ovo zgusne. Ili nije uključila ringlu kako treba, ili će da je menjamo. Yes. Evo nekih 5 minuta kasnije, Samantha kaže da je ovo malo gušće. Da,
treba još. A ja ne vidim da se ovo zgusnulo ništa i vidim neki tragovi pavlake bele. Jeste, gusto je. Ovo ja mislim da neće da ispadne još kako treba, ali dobro, neće. Imamo tamo makarone, ali možda nam objasniš kako znamo kad su makarone gotove? Kako provjeravamo? Ja lično probam makaronu. I tako... Pa će probamo jednu, ajde. Ajde. Jel misliš da su gotove? Još malo. Ja bih rekla. Jer sam ja probala već jednu. Probala si jednu? Živu makaronu si pojela? Nisam živu, pa mekana je još malo i treba. Ali vruće je, pazi. Malo duvamo. Tje. Pazite kako duvate. Ajde. Malo da duremo. I probaš. Evo je makarona kako izgleda. Da dam go svjetljenost malo. Još malo. Moram još malo da dunem. Da ne da bude... vruće, i da probamo. Snimi ovo sad, snimi ovo. Iskreno, gotove su makarone. Kuva se, znači, evo ovako mehurići. Znači, kad imate mehurići... Kreće da... Kako se kaže to? Da bude sve gušće i gušće. Da bude sve gušće i gušće. Inače, ona je kamermana, sad smo promenili ulogu, sad sam ja kamerman. Ja ne volim toliko da se snimam. Da, ja snimam, bre. Pravimo Toskas Gang. Toskas Gang, znači ako hoćete da budete u Toskas Gang, mora da... Makarone gasimo. Makarone gasimo, zato što sam ja rekao da su gotovi. Da, ja verujem tebi. Pa veruješ. Ako... Dobro, pusti ih još malo na tihu vatru. Ne sme ni mnogo da se kuvaju, onda će poslije da se onako raspadnu. Da se raspadnu, a? Da. Edo, znači, pazite, najbitnije u celoj ovoj priči je da makarone ne mora da budu, ne smiju da budu mnogo prekuvane, a mora da budu kuvane tačno koliko treba. Znači... U ovom sada, izvim što te prekidam, dodajemo kačkavalj. Dobro, čekajte, šta imamo tu od kačkavalj, kaži? Edamer, čeder i... A ja ću dodajem nek crknu dušmani. Ajde. Nek crknu dušmani... Au. Edamer, čeder, bato. I smanjujemo sad. I smanjujemo vatru, da. Na dvojku. Uf. Edamer, čeder, gauda. Ne znam da li parmezan, ali parmezan ide na kraju, ne ide sad, ja mislim. Pravi gurmani to znaju. Da, parmezan. Uf. Pa ima jedno, koliko ima ovdje kačkovaj? Ima jedno 200 grama. Ali ja iskreno mislim da ovo neće dovoljno da se zgusne, zato što... Ako nije dovoljno, dodat ćemo ako nije jednu dovoljno... kašiku brašna. Da. Ako i to nije dovoljno, će dodamo kilo i po brašnu i to je to. Inače, ja sam od skoro počela da kuvam. Inače, ništa ne kuva, sve po restorani jedemo. Pa kad ti snimaš, ja moram, šta ću. E, i sad šta radimo? Sad da cedimo makaroni. Da, ali ovo treba još se zgusniti, da još malo da ga pustimo. Pojačajmo malo vatru. Ne. Mnogo je vodrljavo. Neće biti dobro. Daj mi da vidim. Dodat ćemo kašiku brašna. Ne. Slanta. Ovo bre, ko čorba s makaronima bude, bre, alo. Šta je ovo? Gledaj ovo, pojačaj malo vatru. Ne sme da se pojača vatru. Što će izgori? Nije dobro. Ma pojačaj bre ti ja kad kažem. Na četiri malo, da ga mi malo napravimo da to bude gušće. Znači da se prokuva, da izađe nepotrebna voda, a da ostane samo mast, slast i sir. Mani, da dodam. A da, sad će dodamo kilo i po brašno, ne, da bi to bilo gusto. Dodat ćemo kašiku brašna. Evo, daješ malo? Ne, to je dovoljno. Samo... A odakle ti znaš? Samo malo da ga zgusni, to je to. Dobro, daj, pusti to ne. Šta je ovo? Mešaj. Pa šta da mešam, gledaj, ti si prebala cijelo sos, neće ni da jedemo sad. Gledaj, napravila se grudvice, nisi mešao. Au, brat. Možeš kod mene, molim te. Jel ovaj sos treba ovako da izgleda? Ne treba tako da izgleda. Znači, za sad u klipu ovako. Prvo, makaronicu ispale dobro, sos neuspešan. Znači, operacija uspjela, pacijent mrtav. Ja. Što si pojačao? Javljam se malo kasnije. Ipak ću da idem da si kupim pljeskavicu. Evo nas,
Sos je konačno gotov, zgusnuo se svaka ti čast, Samanta. Pogledajte vi tu konzistenciju, kako je kremasto. Idem ja po jednu pljeskavicu da nam uzmem. Šalim se. Aj. Sad cipamo, znači procedili smo makarone. Cipamo u sos. Makarone u sos? Da. Hoće da ti pomognem, čekaj. Ajde, ako možda sipaš. Hoćeš zajedno. Vruć? Aj zajedno, ja. Znači sipamo makarone u sos. Brate, koliko makarone imamo, ovo da jedemo 3 dana imamo ovo da jedemo. Au, taj rad, promešaj. To. Uf. Pa iskreno mislim da će ovo da ispadne dobro. Sad ćemo da vidimo. Ne znam, pišite u komentarima kako vam izgleda ovo i kako vam se sviđaju videi ovakvog tipa. Vidi se da tu ima kremastu strukturu, ali... Mi smo još malo kačkovalj da spravimo. Pa dosta je, toliko smo imali, nemamo više. Da se razvlači. Dobre. Aj, sad ćemo da probamo. Da. Evo nas da probamo makarone. Šta smo uradili? Potrošili smo nekih 20 minuta života na ovo. A sad, pogledajte vi tu teksturu. Snimi, molim. Da upali mi ovo svetlo. Da, to sam htio. Ček, da upali svetlo. Evo, da nismo ubrali. Pogledajte vi tu teksturu, kako to izgleda. Znači, treba da bude kusno. Ovo, ovako ne treba da ispadne. Znači, sve ovdje što vidite, tako ne treba. Ako vam ispadne tako, znači da pojma nemate od života. Ali, pošto smo mi sad gladni i treba nešto da jedemo, mi ćemo ovo da jedemo. Evo, ako treba malo parmezan, ja ću to, znači, moj ovako neki doživje da ide malo parmezana od ozgo, formađo, i posle parmezana ide vegeta, ne znam što je ova vegeta ovako, šta je? Navlažila se nešto. Aha. Ja. I sad ide malo vegeta od ozgo, čisto ono da mu ga da malo slanoće. I to onda snimit, molim te, izgleda mnogo bolje, morate da priznate. Znači, sve rešava parmezan od ozgo. Odmah gušća. Vidi kako se razvlači, zove. Snimi, molim te. Vidio, dajem jednu kašiku. Kako ne spremiti makarone sa Toskom TV? Toskas gang, udarite subscribe, to nam dosta znači za još ovakvih šaljivih videoklipova. Ako vam se sviđa ovakav vid klipa, slobodno napišite komentar da snimimo još neki. Do sljedećeg videa, malo zbiljnijeg, Toska TV iz doma. To je zato što mi nisi kupio Pavlako za kuvanje. Ajde, mani se. Idem po pljeskovicu.